Ovogodišnje investicije u uređenje gradskog groblja javno-komunalnog preduzeća nastavljene su tokom leta izvođenjem uslovno rečeno manjih, ali neophodnih radova. Imali smo određene radove na adaptaciji kapela ovde na gradskom groblju i prostorija koje su u funkciji kapela. Dakle, ono što je prethodne dve nedelje rađeno jeste sređivanje kuhinje koja je pomoćni objekat ovde u funkciji kapela, dakle, odrađena nova sudopera, sređena je kuhinja, ofarbana, okrečena, tako da to delo je dosta pristojnije, dosta prijatnije za ljude koji ovde dolaze. Zatim sanitarni mokri čvor, zamenjen je lavabo, postavljen je novi, odrađeni su neki dodatni radovi ponovo u smislu krečenja, u smislu nekog farbanja, tako da to dobije jedan prijatni i pristojni izgled u svakom slučaju. Neke stvari koje prosto zahtevaju redovno i tekuće održavanje, kao što su pojedina vrata, ulazi, klupe koje se ovde ljudi takođe koriste, znači su ofarbani, osveženi, tako da takođe je to dosta prijatnije. Dakle, pored kuhinje je prostor koji služi kao trpezarija, gde su postavljeni novi stolovi, dakle, novi inventar. Žardanjere koje su ovde ispred, takođe su odrađene su stvari koje se tiču hortikulture, uređene su, tako da sve to odaje jedan dosta bolji utisak na zadovoljstvo naših građana. Pored toga, gradsko groblje se svakog meseca, naravno po fazama, obzirom da je veliko groblje, redovno kosi, što je takođe i tekako potreba naših građana. Pored ostalog, gde je bilo neophodno, završena je popravka elektroinstalacije u objektu kapela. I to su, kažem, ti neki radovi na tom tekućem održavanju koji su rađeni posle radova koje smo početkom proleća imali ozbiljnih radova i ozbiljnih investicija na groblju, kada su u pitanju pristupni putevi i staze koji su i tekako naišli na veliko zadovoljstvo i odobravanje celokupnog našeg građanstva, znači koje ovde dolaze i posećuju, znači svoje pokojne najmilije. Ono što je neki plan za blisku budućnost jeste da se pristupni putevi i staze u ovom delu nastave do autoputa. Radit će se sanacija krova na gradskim kapelama i svakako će se nastaviti sa ograđivanjem groblja. To je znači takođe ozbiljna investicija koja nas očekuje u prvoj polovini naredne godine i koja će svakako biti plan za poslovnu 2017. godinu. Tako da ono što znači i sa skromnim brojem radnika i sa velikim objemom posla, znači nastavimo da kao javno komunalno preduzeće da svakodnevno, znači uz trud da svuda gde je moguće načinimo uštede, da ne trošimo velika sredstva, da svakako znači našim građanima pružimo jednu kvalitetnu i konstantnu uslugu. Treba takođe napomenuti znači da su cene ne samo ovde na gradskom groblju, nego svih usluga javno komunalnog preduzeća i tekako socijalne, da vodim račun o toj socijalnoj kategoriji našeg građanstva. Cene ne uključuju investicijnu komponentu, ali opet znači kažem gde god je to moguće, trudimo se da načinimo uštede i da odradimo sve ono i kada je u pitanju tekuće redovno održavanje, kada su u pitanju investicioni poslovi, da naši korisnici budu zadovoljni, a da cene naših usluga ne predstavljaju velike namete i opterećenje. Istakao je povodom realizovanih tekućih i planiranih investicija prema potrebama korisnika usluga JKP-a vršilac dužnosti direktora ovog javnog preduzeća Daniel Živković.